idemo dalje, znači, sa odgovorima na vaša pitanja. Danas sam dobila mail iz Makedonije. Kaže ovako, zdravo, ja sam iz Makedonije. Moj srpski jezik nije baš naj, ali pokušat ću da objasnim malo šta se meni dešava. Juče sam prvi put videla na YouTube-u da odgovarate postavljena pitanja i vrlo mi se dopalo ovaj način komunikacije. Evo ovako. Imam strašne vrtoglavice i ne mogu da normalno funkcionišem zbog toga. Da moram da popijem neko piće, pivo, vino ili bilo šta alkoholno i odmah se osjećam bolje. Ovo zvuči čudno. Bila sam kod lekara, sve je u redu. Nemam nikakve zdravstvene probleme, svesna sam i srećna zbog toga. Ali, nažalost, ne mogu nikako da pobedim ovo stanje koliko god da se trudim. Ali možda i nisam se potrudila dovoljno. Šta da uradim da promenim ovo? Ovaj osjećaj se pojavio pre 5-6 godina i samo menja intenzitet. Nekad me uhvati panika od gužve. Samo moment. Uhvati panika od gužve, ne mogu da stojim u redu, marketu i tako dalje. Molim vas, kad budete spremni da mi odgovorite, da mi bi bilo da dobro, hvala puno, pratite ste. Hvala da je bišno se sjavila. Ovako, gledaj. Znači, generalno, nesvestica je nešto, znači, po Louis Hay, znači, u čije učenje ja ultra verujem, a i prosto mi ima logike skroz. Znači, vrtoglavica je potpuno odbijanje, znači, života. Znači, ono u fazonu odbijaš da se suočeš sa trenutnom situacijom koja ti se sada dešava. Znači, ti jednostavno znam i po sebi. Svaki put kad sam se onesvestila, bilo je u trenutima kada sam bukvalno, znači, ono, odsekla tu situaciju i jednostavno nisam žela da se suočim sa njom ili, ne znam, sa životom ili sa trenutnim stanjem ili šta god, jel da jeste. Jednostavno sam pala u nesvest. Znači, dešavalo mi se od stanja nesvestice do stanja da padnem u nesvest konkretno. Znači, dešavalo mi se čak i da se ne unesvestim do kraja, nego bukvalno samo izgubim vid. Znači, ne vidim. Ne vidim i osjećam, naravno, onu malaksavost, hladan, znoj i ono sve kako ide, klasična nesvestica. Znači, tako da sam prošla svašta. I mogu ti reći da je svaki put bilo baš iz tog nekog razloga da jednostavno prosto mi je taj trenutak bio suviše izazovan, suviše težak ili, ne znam, neprijatan ili šta god. Jednostavno sam htjela po svaku cenu da ga izbjegnem, nisam htjela da sagledam širu sliku, nisam htjela da ono se potrudim, jednostavno sam samo htjela da pomračim sve, da spustim roletnu i da odem i to je to. Tako da, to je ono što prvo mogu da ti kažem ako u nekom duhovnom smislu, znači na čemu možeš da poradiš, a to je da polako sa ljubavlju, znači sa ljubavlju i sa strpljenjem sedneš i da porazgovaraš sa sobom. Znači da vidiš šta je ono što se dešava u tvojom životu, koji su uzroci za to tvoje stanje. Jer ako si konstantno, znači ako je to nešto što ti se konstantno dešava, znači to je nešto sa čim konstantno ne želiš da se suočiš i prema čemu imaš otpor, nešto što ti je došlo na tacni, jel, da uradiš već 5-6 godina, ti stalno to odlažeš. Znači jednostavno, uvijek je ta fizičko stanje koje ti se desi, jel tako? Slomiš nogu, dobiješ prehladu, saopšte ti da imaš kancer, ospeš se od neke alergije. Znači, uvijek je to fizičko stanje samo posljedica tvojih misli koje si mislila određeno vrijeme u prošlosti i koje i dalje misliš. Kapiraš? Znači, to moraš da shvatiš. To je ono prva stvar. Da je to sve samo posljedica, a da tu posljedicu džabe, znači da se napiješ ili ideš kod doktora ili šta ja znam, znači to će se stalno vraćati sve dok ti ne sedneš sa sobom i ne popričaš i ne razrešiš te neke stvari i stvarno, ali pravi ono uzroci u vezi toga, znači zašto se to tebi dešava. Već 5-6 godina, znači to je baš dug period vremena. Pokušaj da pitaš sebe, pokušaj da, znači razgovor, uzmi neki trenutak u toku dana kada si sama, znači kada te niko ne maltretira, sedi sa sobom i porazgovaraj. Šta je ono čega se ti plašiš, od čega bežiš, šta odugovlačiš, šta je ono što te kad spomeneš ono najviše strahovno kostrešiš. Znači, nekada mi nismo svesni toga trenutno, ali uvijek mi znamo šta je ono koji je naš najveći problem. Da li je to možda, da li nekome nisi oprostila, da li sebi nisi oprostila, šta god. Jednostavno moraš to da razradiš i da kreneš, znači da ono, eliminišeš problem iz korena. A to ćeš uraditi tako što ćeš prvo sesti pa ono, osvetlati lampu na taj problem, da ušte znaš šta je u pitanju, jel tako? I uvijek je to nešto što je, znači, u nama. Neki duhovni, ono,
proces, nešto što mi treba da prebrodimo. Nema nikakve veze sa spoljnim okolnostima i sa ljudima i sa ono, vremenom i nemam pojma srećom i nesrećom, nego uvijek ima veze samo i isključivo sa nama. Šta bi ti to rekla? Šta bi ti rekla još? Da, evo vidiš i ovdje što si rekla, nekada me uhvati panika od gužve. Ne mogu da stojim u redu u marketu. Znači, to je to. Jednostavno, nemaš možda strpljenja ili prosto... Jednostavno, ne želiš da se suočiš sa ovom trenutnom situacijom u tom životu i zdravo. Znači, jedno u smislu sad da ti nećeš da stojiš u marketu, možda i to, ali konkretno, znači, nešto mnogo dublje i nešto što se ogleda. Ja sad to ne mogu da ti kažem kad ne znam ja tvoj život, znači, ne znam šta je. Ali to može biti bilo šta što se trenutno odvija na tvom nekom unutrašnjem planu. Znači nešto, nešto što ti ide na živce, s čim ne želiš da se suočavaš, što te boli, što jednostavno samo bi mogu da zažmuriš i da ne vidiš to i da neko drugi to obavi, pa ti onda da nastaviš dalje da živiš. Moraš to sama da vidiš. Tako da to je to. Eto, hvala ti puno što si se javila. Svi vi pratite me na ovom kanalu, subscribe-ite se ako niste. Znači, ovdje odgovaram samo isključivo na vaša pitanja i šaljite mi mailove na forum, na privatnu poruku, na YouTube, na privatnu poruku i na kontakt@ratnicisvetlosti.com. I to je to. Ljubim vas. Ćao!